Nedavno si prekinula emotivnu vezu sa ćerkom Zorice Brunclik, sa Zlatom, i nakon toga je usledilo neko medijsko prepucavanje sa Zoricom Brunclik. Reci mi, otkud ta njena reakcija? Rekla je da to zapravo i nije bila neka veza, kao da si ti hteo neku reklamu preko njene ćerke. Ajde prvo mi reci, kakva je bila veza, je li to stvarno bila veza sa njenom ćerkom? I... Pa, znaš kako? Kakav ste odnosi? Za mene je veza veza. Ne postoji širok pojam veze. Kao što sam i rekao već, Zorica me samo razočarala u tom smislu što je dozvolila sebi da se peca na neke medijske, da kažem, forice i da komentariše vezu između mene i Zlate, a vrlo dobro zna kakav sam ja bio prema njenoj ćerci i šta smo ja i ona imali, tako da malo sam se tu razočarao i jednostavno i moj otac je jedno veliko ime i On isto, ali on sebi ne dozvolja da komentariše moje veze, niti bi ikada komentarisao, tako da tu me malo razočarala samo, ali mislim... Šta misliš, je ona htjela samo da stane u zaštitu svoje ćerke, ili je možda krivo što ste raskinuli, zašto tako odreagovala? Pa niko njenu ćerku nije ni napao da bi je ona zaštitila, znači ja nisam rekao ništa loše za njenu ćerku, naprotiv, mislim sve najbolje i to je jedna fantastična devojka. Uvek sam to mislio i to ću uvek misliti, malo mi je to bez veze da ja tražim marketing zarad neke svoje potrebe, ali ja da sam to trebao da radim, ja bi to odmah rekao svima od onog trenutka kad smo počeli da se zabavljamo, tako da jednostavno stavio bi tačku na tu priču sada i okrenuo se nekim drugim stvarima.